Pevač Mirko Pajčin, poznati kao Baja Malik Ninja, otkrio je upravo da je on napisao čuveni hit Bore Drljače plači mala plači i priznao da mu je nikada nije naplatio jer je volao da sluša njegove pesme. Osim toga, Ninja ističe da je ovo pesma uz koju se mnogi vesele, a niko ne zna pozadinu priče koja je veoma tužna. 250.000 ljudi je prešlo preko Rače i da bih napravio hit pokojnom Bori Drljači, napravio sam nešto što je masovno i toliko ljudi je prešlo preko te Rače, svi su je zapamtili. Kad sam napravio pesmu, postala je hit. Svi pevaju uz tu pesmu i vesele se, a ja sam napravio najtužniju pesmu, ispričao je pevač u emisiji Pod sjajem zvezda. Baja Malik Ninja ima bogatu karijeru, uspeo i da osnuje veliku porodicu. U braku sa suprugom Dionom dobio je 6 dece kojima se ponosi.